dobro. Razvis 5, mail, Niko, ou, to nisam čuo. Za to nisam čuo. Tako da ti nisi dobar. Denied, denied, preko pace. Ok, i ovdje. Tako. Ja mislim da ne treba dva puta, kad jednom lupim, ne treba, ali ok. Da ne bude sad da je nešto bilo neke grešak ili nešto tako. Slipuj, ne zanima me koliko sam dobio. Ok. Nećemo da čitamo novine. 26.1982. Hajde. Aha, sad Aristotskija. Znači, svi likovi iz Aristotske moraju da imaju ID card ili kako ćemo to reći. ID card će li nešto tako? A to je ovo. E sad, moramo da gledamo da se ovaj broj, vidite, poklapa sa ovim brojem. Vidimo da je on transist i da nije odatle, znači, i da će ostati ovdje dva dana. I izdato je baš tad, ok, i to nam nije sad važno. Ovo će biti nečeg deda, tako. I njega ćemo da pustimo. Valzec, 84. Da, to je sve nice. Kad se vidimo za ovaj obstencel vapufćala, ne mogu više ni da pročitam kako se izgovaraju ti. Ok, njemu je sve u redu i faca mu u redu, tako da you're approved. Ajde, vrš. Idemo dalje. Daps, daps. O, vidite ovog čelu glava. Aha, on će da imigrituje. Tačno, ja mislim da se preseli ili kako već to. 7XOSOSOS, 3 Changera, punć. Ok, Jost, Hot, VRR. Ok, nice. 83. Ovo je sve u redu, redu. Tebe puštamo. Ok, znači on za ove koste ovdje. Dobro vašao. Hajmo dalje. Samo malo, ok. Ovdje samo možete da klikćete igre. Oh, what the fuck? Ok, ovako. Sajmo. Šta ti je few day maybe? Ok, ti si, ja mislim, prošao. Neću da provjeravam, mrzi me. Baš mi sad mrzi da ga provjeravam, ne znam zašto. 26. Nadam se da neću dobiti sad kaznu. Naravno da neću, nice. Naravno da hoću. Ne znam zašto sam dobio kaznu i to mi mrzit da čitim, tako da ok. On je to visit, aha, 90 dana će ostati ovdje, nice. Srećno, ja mislim da je to on. Da, to je on. Da vidimo ovaj kod, da li se poklapa sa ovim kodom. Sve je u redu. On je mail, naravno. I kolečija. Hajde vidimo šta se dešava ovdje sa kolečijom, evo je. Vest, ok, nice. Tebe ćemo da pustimo. Znači, ja sam se žešće zarazio sa ovom igricom i kad počnete da igrate, nikako nećete moći da prestanete, verujte mi, tako da spremite se da se zarazite, jer ono premoćne. U početku ćete malo teže igrati, ja sam prvo morao da vidim od Nexena kako se igra, ono, bukvalno nisam znao, bilo je malo teško, ali okej. Znači, nice. Kad ću vidimo šta se ovdje dešava, ovo je ona, jeste naravno, vidimo da li se ovaj broj poklapa s ovim brojem, poklapa se, ti si female, samo malo vidimo, malo mi je čudno ovo, Alexis, ok, ali moram da vidimo ovo, ona je iz Impora, sad ću napisati ovako, pored sebe ću imati papir i da, to ću da uradim, ja mislim sad ili posle epizode ću to da uradim, znači, hajde, aha, nisam, lol, posle epizode ću da napišem na papiriću države i glavne gradovi, ili ne, to su, ne mislim, zemlje i gradovi, ne znam, nije, ali nebitno, šta sad hoćeš, mrš, ok, nebitno, baš mi briga za to, hajmo dalje, yeah, papers please, nice, znači on će ovdje da radi mjesec dana, uf, dosta posla, ti si Niko, ok, i da, tebe primamo, marš napolje,
Next. Next, please. Šta je sad? Kako? Da ćeš ići u zatvor. Nice, nice, nice. Aj, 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 aj. Dva dana će ovdje dostane. Šta si dolazio, molim? Znači, vidimo koliko je to udaljeno. Baš me zanima. Zašto je dolazio na dva dana? Antere, uf. Majmone glupi, šta ćeš ti u Aristotsku? Ok, ne vidim ti, to malo da proverimo i ovaj grad. Ok. Dva dana. Kako se zoveš? Ingvjet Vincis. Ok, nije ti ime isto. Da ga pitamo šta se tu dešava. Ajde. Ajde, fingerprint. Ajde. Dobro. I smo sad dobili njegov fingerprint. I sad ćemo da vidimo da li je to u redu. Matching data. Tebe možemo da pustimo. Ok, sačekaj sekund. Ovako. Upload. Nice. Njega možemo da pustimo. Ok. Ajmo dalje. Eto vidite, to sam vam pričala. Šta je sad? Not match record. Really name. Sad ćemo vidjeti šta se ovdje dešava. Ja ne vjerujem. Pa daj, da li si ti čovječe normalan? Da li si ti čovječe normalan? Misliš da ću te pustiti? Toliko si lepo nacrtao ovaj pasoš, da je to nevjerovatno. Au. Ne vjerujem. S boljim će doći, jao. Hajde to čudo da vidimo. Uf, ovo je neki mafijaš, tako mi se čini. 64 cm, da, to je tačno, 82 kg, pa sam ne gleda. Dobro. Nečin deta. 84. ist. Oh, zato nisam siguran da ima u Aristotski. Sad ćemo da vidimo. Ist Grestin. Ok. Tebe možemo da pustimo. Evo ti jedan. Approved. Tako. Teraj. Glory to Aristotska. Hajmo dalje. Šta sad hoćeš? ID card. Jav da, treba mu ID card. I stay just 14 days. Ok. Sad ću vjerovatno da idem u zatvor posle ove. Pazi mene šta radim. Eto sam poludio malo. Ali ako tebi ćemo da pustimo pa nek idem u zatvor. I onako ću sad ići posle ove u zatvor, nema veze. Već drugi put u zatvor. Kako ćemo to izdržati? Ajde, Terry, ti. Da li će ići u zatvor? Naravno da će ići u zatvor. Ajde, skontao sam. Ok. Dalje. Nice. Izašli smo iz zatvora. Ok. Story. I čekajte, koji smo mi se dan? Mi se treba sad četvrti dan. Tako? Da, ja mislim da treba. Da. Četvrti dan. Čini mi se, nisam siguran. Pa treći, sad četvrti, naravno. Continue. Da, idemo dalje. Novo je 26. godina. Next, ja mislim da smo imali 26. ID card. Ne, da. Sorry, ljudi. Idemo my menu. I peti dan nam treba sad. Izvijem se ako grešim. Ovo je četvrti dan, sve. To je sve četvrti dan. Treći, četvrti. Dan dva, to smo prešli. Pa hajmo sad ovaj. Što da radim? Sad moram ovaj. Walk to work. Veše se nas s drugam. Ako, izvijem se ako grešim, ja mislim da baš nije sad tako. Ok, nebitno, nema veze. I da jeste i da nije, i onako epizod traje predugo, ja mislim.
ali neću sad da prekinem da bi vidio koliko epizod traje. Ili ipak hoću, ili ipak neću. Još ovo odigramo i gotovo. Kraj. Okej. Ti si sluhovički. Sluhovic. Pietro. Pietro. Pietro, nice. Hajmo da vidimo da li je ovo u redu. Ja mislim da jeste. Matching data. Mail, jeste mail. I zato to. 82. Entered by. Okej, nice. Mislim da on je tačno. No correction. A da. To i ne može se provjeriti, ja mislim, ali ne veze. Hajmo da vidimo sad United Federation. Još nisam uradio ono što sam rekao da ću raditi, ali šta sad radim. Korišćena si ti, ti si prošao. Hajde, teraj. Glory to Aristotska. Sada mi ne izađe kazna ponovo. Koliko kazni sam već imao. Ham. Papers, please. Okej, ti nemaš ovaj pasoš, kako ćeš ti da putuješ kad nemaš pasoš, majke? Kako ćeš ti da putuješ kad nemaš pasoš? Šta? A da, ovde i onda ovde. Da. A si glupava. Ja treba da je podsjećam. Malo je čudno. Matching data, okej. Okay. Hvala da vidimo. To je četvrta, nice, 6, 2, 7, 8, 2, 9. Emma. Alma, pazi mene, Emma. Alma, Emily. Okej, okay, to su izgleda dva imena. Gde je to? Obistan. Obistan. Glorianza, no. Da se vidimo. Evo da se to proverilo ovako. Da. Pa ćemo da pitamo. Ti nemaš ideju, ti ne znaš šta ja pričam, ne znaš šta ja pričam. Ti ne znaš šta ja pričam, ti ne znaš šta ja pričam. Ok. Nice, zaslužila si ovo. Ovaj password, pazi mene, ovaj pasoš je totalno ti ne valja, tako da, evo ti ovakav pasoš pa se nosi, tako. Hajde, next bitches, papers please, okej, okay. Antegria, nice, GG. Ok, hajmo da vidimo ovo, on je iz, samo da vidim, sekund, ja mislim da treba da ima, ne pasoš, ovo treba da ima. ID card, ok, ja mislim da je to dobro, ipak nije. I have ticket here, let me... Nemaš. Ajde, kaže nešto. To sam ja rekla, ja mislim. 82, 11, 26. Ti ne možeš da prođeš. Ti ne možeš da prođeš. Hajde, mrš, bullshit. Oh my god. Kako mogu da budu tako naporni? Ja ne znam, ne vem. Ok, hajmo dalje. Aristotle Rational States. Ok, ja mislim da će dan još malo da se završi, ne znam ja koliko traje. Ti se zoveš David Sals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 al
84. Dobro, to je nice. Da, ja mislim da je to to. Sam, ID card. Sam sekund, da proverim ovo. Matching data, da. On to ne mora da ima, ja mislim da. I njega ćemo da pustimo. Sorry, samo malo. Nešto mi je čudno ovo. Ipak mi je čudno. Approved. Nice. Beži. Hajde. Hajde, hajde.
Dalje, dalje. Kamere su svuda oko nas. Kamere su svuda... What the fuck, baš si lepa žena. Nice, work on yourself and this song. Dobro, ti ćeš da posjetiš tvog sina, ali vidjet ćemo da li ćeš moći da ga posjetiš. Turkšnjedu. Import, ok, sad ćemo vidjeti za import. Regional map, import, Turkšnjedu. Ok, Turkšnjedu. Može tu da bude. Tako da, ti si žensko, naravno. Ovako. I ti spremljena, žena moja. Uopšte si moja žena. Ajde. Come on, bitch. Šta? Pa kako to nisam provjerio? Ok, za tebe ćemo da pitamo nešto. Ne to, nego... Ajde, šta ti hoćeš? To da pitamo. Ili to da pitamo. Ili ovo da pitamo. Ok, ne znam u čemu je problem onda s onim likom bio. 78 kg, 191 visok. Ti si baš visok. Te puštamo. Ili samo sekund. A ne, te s Williamson. Da ima samo sekund. Aristotska. Uverla Čiku. Uverla Čiku je tu, tako da ti si primljen. Hajde. Leti ptičice. Da. E, sad će dan da se završi. Još malo, opa, ti si neki policajac ili šta si? Ovo, ti si transist. Oh, nice, oh, nice. Samo ovako, ne, ovo. What the fuck? Koji mi je? Matching data. Enter by, dobro. Ti si Viktor, Mislov, Maslov. Ok, ovo malo nije u redu. Doesn't match, I have two different names. Fingerprint. Hajde, fingerprints. Dobro da sam provalio. Ok. Da vidimo da li je to tačno. Ne proverujem ja ručno. Matching data. Ti si primljen, čoveče. Imaš dva slična imena. Nice. Iako je to vrlo čudno, ali ajde sad što da radimo. Ok. Samo ovdje malo lepo da sporedim ovo. Šta je sad? In all the name. Opet ovaj. Šta hoćeš više? Ok, I love again. Samo želiš da uđeš da pokradeš sve. Nećeš. Morat ćeš ponovno da crteš. Više nećeš moći ovdje da neseš, znaš? You know? Evo ovako ćemo lepo da sve preškrabamo, tako da... I bude baš onako lepo. Ajde, mrš. Ajde. Beži. To je već rekao i prošli put. Ali šta sad trajem? Pa, radno vreme je isteklo. Tako da, okej. 166 cm, nice. 56 kg, nice. Matching data. Matching data, ajde tebe da pustim i onako neće dobiti opomenu. U stvari hoću ako budem imao 3. Ok, daj Bože ne bude opomena, daj Bože ne bude opomena. Naravno, nema opomene. Ono što smo završili bez ovog, kako se zove. šta? Ok, world work. Work. Od već nisam ni stigao, tako da... Ja mislim, ljudi, da ćemo mi od završenu epizodu. A mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Ne zaboravite da lajkujete, da kažete da li želite još epizoda o Papers, Please. Tako da se mi vidimo, čujemo i tako to. Vidimo se, ljudi. Bye!